Глава прва, Грбава jula. Slavuji su već bili završavali svoj svenoćni slavopoje tvorcu kada se veliko sunce počelo pomaljati na istoku. Veliko sunce, božanstvo svih paganskih mitologija, javljalo se kao velika bakarna tepsija iz Kujundži Mahale da na svoj način produži svoj slavopoj Bogu. Ako si ti lepo sunce Božije mislilo da si najrani ranilac i najtačniji budilac uspavanog Sarajeva, prevarilo si se. Pre tebe otac Kalistrat je uveliko proslavio svoga stvoritelja stojeći pred ikonom i čitajući pričasne molitve pred liturgijom. Nije bio ni dovršio kad neko udari zvekirom na vrata. Naviknut na manastirski običaj da posetilac pred vratima kaže Gospod Isuse Hriste Bože naš pomiluj nas, on očeknu da čuje ove reči da bi on rekao amin. No kada se kucanje produži bez reči, on upita ko je? Ja sam oče sveti, otvori mi, neki ženski glas. Kalistrat se prekrsti i otvori vrata. Pred njim se pojavi jedno žensko stvorenje, omalo i grbavo, veoma grbavo. Mlada ženska, bogato odevena, šarenom aremom povezana, ali grba je bilo uočljivije od svega, od nje i na njoj, kao da je grba nosila nju, a ne ona grbu. Dobro jutro, oče, oprostite što vas tako rano uznemirujem, ali eto moram. Priđe i nemarno mu celiva ruku, pa produži. Danas ćete vi, posle svete službe, venčati jedan par, je li istina? Istina, odgovori duhovnik, ja ih još nisam venčao, ali mi je rečeno da ih venčam. Tada mlada žena trže pištolj ispod haljina, pokaza ka duhovniku i vikne. Došla sam da vam kažem da kada ih vi budete venčali, ja ću ovim pištoljem pred oltarom ubiti mladoženju. On je veren sa mnom, a sada se venčava s drugom. Nemojte se iznenaditi, ova grbava i nakaradna jula će to učiniti, makar posle i sebi život prekratila. Ali ćeri moja, poče Kalistrat, ali to je crkva i venčanje određeno i tri su oglašenja bila u crkvi, a mitropolit je meni naredio da dođem iz Mileševa i zastupam bolesnog paroha. Ja ne znam ništa o preprekama. Zašto nisi ranije uložila protest kada je sveštenik pitao u crkvi ima li ko protiv ovog braka? Odgovori žene jarosno. Uzalud su moji protesti. Dvojca su mene izneverili i ja sam protestovala bez uspeha. Ovo je treći. Sada ću protestovati ne ženskim rečima i suzama, nego evo ovim pištoljem. I oči joj se zasijaše kao lavice. Zbunjen i uzbuđen monah Mileševski nađe se u čudo, pribravši se reče. Sedi, ćeri moja zlatna, sedi, eto ovde na Minderluk, pa mi opričaj svu povest tvoju. Devojka se nervozno i naglo spusti na Minderluk, pa otpoče pričati. Duga je povest moga života, oče, ali ja ću ju ukratko iskazati. Moji su roditelji umrli i sve svoje imanje ostavili meni. To imanje je veliko, i zemlje, i šume, i kuće, i dućani, i novac. Ali šta mi sve to vredi kad sam ovakva rugoba kao niko u svetu? Više ličim na kamilu nego na ljudsko biće. Tu se devojka zagrcnu, ali zadrša suze i poroduži. Znajući kakva sam grdoba i rugoba, ja sam se bila pomirila sa gorkom sudbinom i rešila nikad se ne udavati, čak i kad bi se našao neko da me zaprosi. Ali nađe se jedan čovek, ne čovek, koji ukrsti svoj put sa mojim. Radio je u trgovini mog oca, pa ga otac otpustio zbog pijanstva. Počne mi laskati kao tobož nekoj lepotici, o kako imaš anđelsko lice, kako su ti divne plave oči kao dva Božja neba, kako su ti ruke nežne kao prolećne lale, pa ta bujna rusa kosa i slična glupa laskanja bez kraja i to iz dana u dan. Starac monah tek sad pažljivije pogleda u lice devojke i učini mu se da ovaj njen nesuđenik nije ni malo preterivao, ali teška grba kvarila je sve i bila je slična čvornovatom drvetu u kome je uramljeno malo sjajno gledalo. Znala sam ja da su to samo laskave reči, ali godile su mi. Kome živome nego da laski, ljudima isto kao i konjima i psima, naročito meni, osobljenoj rugobnoj sirotici. Pa kad me je zaprosio, ja sam dala pristanak. Od tada pa za 3 meseca ja sam mu davala novaca i kada je tražio i kad nije. Na jednom ga nestane iz Sarajeva. Posle čujem da se oženio negde u Austriji nekom raspuštenicom. Neka mu je ne na sreću. Drugi je bio jedan student medicine iz Boke Kotorske koga sam ja izdržavala sve dok nije završio školu i postao doktor. Ja sam provodila leto u Primorju i često sam odlazila u kuću njegovih siromašnih roditelja u blizini Herceg Novog. I njih sam obilato pomagala, kuću im opravila, dugove odužila, stoku nabavila i mnoge darove dala. Kada je on diplomirao, rešili smo da se venčamo u slavnom srpskom manastiru Savini.
U određeni dan ja sam došla u crkvu sa mojom nanom, staricom dvorkinjom, koja je u našoj kući proživjela duže nego ja i koja mi je potpuno zamenila moju pokojnu majku. Ava i mi došli, a on je došao. Sveštenik se raspita za nji sasna da je on prošle noći otputovao neznano kuda i roditeljima zapovedio da ne idu u crkvu. Ovo se još nikad nije dogodilo u ovom manastiru, uzviknuo je duhovnik, pokrio lice rukama i kao i sam postiđen udaljio se od nas. A ja sam 3 dana plakala u krilo moje mile nane dok nisam iscedila i posljednju suzu iz moga srca. Kada je Pavle Sarajlija čitao ovu povest o bokeškom doktoru, doktor Sumrak je zario glavu u ruke i glasno je jecao, što su prisutni pripisivali njegovom bolećom srcu. Vi žurite, oče, upita devojka. Ne, ne, ja pažljivo slušam, odgovori otac Kalistrat. Do liturgije ima još puna 2 sata. Hvala vam, sad ću završiti. Posle ona 2 žalosna iskustva, ja sam počela mrziti sve muškarce kao varalice i licemere. I dala sam reč nani da više neću ni pomisliti na brak, pa da me nekim čudom i carski sin zaprosi. Ali, nažalost, podlegoh i trećem iskušenju, pa se verih i sa ovim trećim. Komšija i gazdaški sin, s kojim sam odrasla i u crkvenu školu zajedno išla, poče mi se udvarati. Njega najpre odsudno odbijem, znala sam ga ja dobro, celo ga je Sarajevo poznalo. On je više volio družiti se s Turcima nego sa Srbima. Ibrahim, sin hođe iz Begove džamije, bio mu je najprisniji drug u pijančanju i kockanju. Njih 2 bili su se pobratimili, pa još i zarekli da će jedan drugome biti stari svat na svadbi. Kad god je bio neki džumbus u Sarajevu, znalo se da su tu umješani Vule i Ibrahim. Njih nije sjedinjavo ni krst, ni polumesec, no birtija i šarkija. Ja ga oče odsudno odbijem. Znala sam da je čapkun i kockar, sami govorio da bi za noć mogao prokockati cijelo Sarajevo i 2 sela više. Osjećala sam da me on ne voli, ali ja se ludo zaljubih u njega. Jedne noći on izgubi na kartama. Potraži da mu prepišem jedan dućan. Ja to odmah učinim. On prodade dućan i iskupi se od apsa. Toliko sam bila zaluđena da bi mu celo imanje dala kada bi zaiskao. A on se nije ustezao da ište svaki dan. Najzad smo se verili i ispitali. A gle, danas on se venčava s drugom. Ali ja vam dajem reč da on neće živ skinuti venac sa glave. Ubiću ga u crkvi da se celo Sarajevo potrese i sve varalice žene uplaše. A i da se taj vaš Bog opameti pa da ne zagađuje ovaj svet stvaranjem hulja i lupeža. Kćeri moja, uzviknu Kalistrat, ti huliš na Boga. Šta ti je Bog kriv? Ja više ne vjerujem da postoji dobri Bog. Postoji samo neki zli Bog koji pomaže gaženju dobra i napredovanju zla. Nekada sam svim srcem verovala u dobroga Boga i molila se i pevala u crkvenom horu kao najbolji sopran, ali su me nepravde ljudske odbile od crkve i od Boga. Zato ću ja danas uzeti ulogu Boga pravde, izvršit ću pravednu osvetu i crkvu vašu poprskaću nečistom krvlju jednog verolomnika. Ja hoću da se osvetim i za sebe, grbavu Julu, i za sve grbave devojke čiju nesreću nesavesni ljudi usugubljavaju. Umukni i ne huli više, povika duhovnik. Postoji dobri Bog pravde u koga si ti pravilno verovala, kao i tvoji roditelji, dok se nisi uplela u mreže satanskih ljudi. Postoji Bog, ali postoji Satana, protivnik Božji. Bog je dao ljudima slobodu da se opredele za njega ili za njegovog protivnika. Nije dobri Bog kriv što su se tvoji zaručnici upregli u jaram satanin, niti tebi što si se lakomisleno s njima družila i u njih zaljubljivala. Nego pokaj se za bogohulne reči koje si izgovorila danas u Svetu nedelju i to predavnom starim slugom Božijim. Niti se kajem, niti odustajem. Danas ću ja biti Bog nad životom onoga verolomnika i mojim. Oprostite mi, oče, za uznemiravanje, pokloni se i izađe. Kalistrat brzo napisa hartiju i posla mladencima da ih on ne može danas venčati.